Velja Vukašinović došao iz mrtvih. Kažu da je vas hrso. Veljo, reci mi, ljudi kad odu prema Bogu, vide svoj život, ali vidi budućnost. Da. Lajkujte emisiju. Pa, da. Reci mi, je li počeo treći svetski rat, kako je rekao Albert Pajk? O, da. Da, u mom odsustvu. Ti si bio u stvari kontrol, morao si da držiš sa onim častim da. i nečastim silama, da, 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 da. da se neki Alamani ne da. potuku. Neke zdravstvene vanredne okolnosti koje su me dovoljali u situaciju da posmatram od ozgo šta se dešava i da ovaj, se vratim da reagujem. Da preozme štaru svoje ruke. Pa da doprinesem. Ti si deo srpske duboke države, koliko ja znam. Pa... Ti već generacijama znaš sve šefove obaveštane službi, da. znaš sve pa... bankare. Da, pa po pa prirodi stvari mislim, po prirodi posla. Nekoli. Da, ali niko nije ukapirao da si ti deo duboke države. Ovako se oblačeš neupadljivo. Da. Ovako kako si po crno možda deluješ kao i komigrant. Da. Da, da. možda sam bio i infiltriran, pa sam se vratio možda. Tam. Reci mi ovaj Veljo, kako ti procenjuješ ovaj rat koji je poručen iz Vašingtona i sproveden od ajde upotrebom iz duboke države Izrela, gde je Izrael u stvari probušen egregor. Da. Egregor je duh zajedništva. Da i kad se probudi, probuši Egregor, onda počinje Kostaneško Berić da se topi. Žeberima nije prvi put da žrtvuju svoje ljude. Oni su žrtvovali u holokaustu, žrtvovali su i ona operacija Gidenov mač. Kad je bilo ubistvo u Minhenu na olimpijadi da. njihovih sportista, to su oni organizovali da bi imali alibi da pobiju pe, ove palestince intelektualce u Rimu, u Parizu koji sa terorizmom mislimo da nikake veze, a da niko ne svedočen, da kažem, ni a. Da, nasilna je priroda njihovog ovog ovaj, uždišanja, tako. Njihovo podizanje. Ajde, piči, ti poznaješ, družiš se sa, sa njima. Podizanje u najbo. Pa da se sa njima ima divnih znači, ljudi, sada... ima znam i da e, ima to. divnih ljudi među njima ima divnih ljudi, među njima zaista ima divnih ljudi koji vole svoju državu, postoje i oni koji ne vole svoju državu, ali ih jako ekonomski Drugi interes. Drugo Da, ali ih jako ekonomski interes vuče da budu u tom nekom ilje, ljevu, da se čak možda i foliraju malo, ovaj, ali vodeći računa o sobstvenim interesima. Znači, taj deo koji se negde odlepio i izdvojio iz taj deo koji sada stoji, na, na, koji je na čelu velikih investičnih fondova u svetu, je da prvenstveno razmišlja o, o ovoj sobstvenom boljitku, sobstvenoj dobiti i tako dalje. To je od prilike moje mišljenje. Ali da ima ovoj, sjajnih patriota među njima, ima definitivno. Da ima i ljudi koji realno procenjuju kakva je situacija. Evo danas sam recimo imao priču sa jednim kolegom koji leti za jednu inostranu kompaniju koji je te noći, prve noći nakon početka a, Hamasove operacije a, bio na aerodromu te lavi priča i pričaju o živosti na koji, međutim tu je neverovatno. pričao mi kako je to jezivo ovaj, moj mlađi kolega pričao mi kako je živo bilo a, radiš prilaz pista 3000 metara a, a vidiš rakete koje lete i imaš vrlo neprijatan osjećaj odrađuješ posao. A sad je interesantna stvar, zakačio sam malo priča o tome, znači, u Evropi i sve to operiše niz low cost, malih kompanija. I ono što je, recimo, slika, evropska slika, uključujući i, a, znači, Vizer i Ryanair. Vizer pripada Indigo grupi je tako, Ryanair a, je kompanija koja u, a, kod Boeinga, isključivo Boeingove avione ima, koja kod Boeinga ima jedan poseban status, a većinski kapital je, u Boeingu je evrijski. Takođe. Znači, njihov kapital je u mnogim stvarima. I vojno industrije Amerike. Vojno industrijski Evrejski, kompleks takođe. Izmarke. Da, Hazarski vojno industrijski kompleks takođe, ali zaista postoje ljudi koji istinski patriotski razmišljaju o a, a budućnosti jevrejskog naroda. A ima onih koji u Izraelu vide ovaj jednu tvrđavu iz koje će gađati svoje okruženje. A ima i onih koji su vrlo ozbiljno zabrinuti zbog svega ovoga što se dešava i zbog ovoga što je odgovor Izraela na e, napade Hamasa. Hamas I... je stvoren od cije 1980-e. muslimske braće, a muslimansko braće napril Da. Hamas je napravljen da bi bio protiv teža uh, Fatahu koji je bio, ajde da kažem, miran. Pa i Hezbollah koji je napravljen četiri godine pre njih. Hezbollah. He, Ali Hezbollah je od strane Iranaca. Od strane Iranaca, međutim, oni su bili negde ovaj, u konkurenskim nekim relacijama četiri godine. Znači, 83. godine je napravljen Hezbollah, a 87. godine je napravljen Hamas. E, I Hamas je s jedne strane napravljen da bi ispunjavao ovaj želje moćnika s jedne strane, da bi s druge strane bio negde tu pri roci ovaj, izraelcima dominantanje u Gazi, je tako, da bi s treće strane ugušio u priličnoj meri Al-Fatah, koji je de facto postao slabija organizacija od smrti Asera Arafat. Inače, njihovo, da, inače, njihovo prisustvo u toga se verovatno i sećaš, njihovo prisustvo је bilo impozantno na našoj teritoriji. Ja ih se sećam u Novom Beogradu, u stanovima, tokom studiranja, na, obuca, na obukama na različitim poligonima i tako dalje. Sećam se iz vremena kad sam bio aktivni pripadnik ratnog možnog plavstva. Kakve razlike između Arapa, Palestinaca i drugih Arapa? Uh, između Arapa, ovako, Arapi народ Palestinci su uh, prognani narod sa svoje teritorije, jer tako, u svrhu Izrela. Izrael je država koja je formirana 48. godine, međutim, ja mislim da se ovih dana negde a, proslavlja, a, da jedna strana u stvari proslavlja 90 godina u stvari krve borbe između palestinaca koji su živjeli na toj teritoriji i a, izraelaca koji su bile manjina, značajna manjina. Ali sve je tako počelo negde u... Ko je napravio Izrael? Izrael je napravljen a, Izrael u ovom obliku. Koja je prova ideju pravljenja Izraela države? Koja je bankar? Ide Ročit. Ročit je kupio teritoriju, znači oni su bili u ozbiljnoj vlasnik domini. Vlasnik zemlje je jedan jed, kroz jedan. Jedan kroz jedan. On je kupio zemlju i počelo je a, u priličnoj meri prisilno naseljavanje jevrija na teritoriju. I onda se je napravljen Hitler da bi protero da bi... jevrije iz Evrope je. u Izrael mlade, da. matore i bogate u, i pametne u Ameriku a pobili su sirotinje. Te zanimljiva je priča o Hitleru i on ima jevrejsko poreklo. On je jevrej 1912 1912 da. na obuci uh, sin Somona Mayer Ma. Rocherda i Ane Marije Schick Šiklug Rocherda. On je unuk u stvari, Aloizije mu je otac. Da. Da, on je unuk njihov. Da. A, Ali u samom nacističkom rukovodstvu je tu tu je Rocherberg i Jevri Osim je... Gebels se Ono što je interesantno, ovaj, svi govore o jevrejima koji su imaju pravo da se vrate na zemlju svojih očeva. Međutim, jedini jevreji koji postoje su sefardi koji su prograni iz Španije i raširili se po, po, Turskoj imperiji i druga grupacija jevreja su mizrajih jevreji, azijski jevreji. Ovi aškenazi koji su dominanti, to su Turci, Turci. koji su promenili veru. Turci, ponavljam, a ne jevreji. Da. I ti Turci koji su primili jevrijsku veru nemaju nikako prava da se vrate na svetu zemlju, jer ona nije nikada bila njihova. Da. Njihovo je pravo da se vrate u Ukrajinu gde hoće da naprave Hazariju. Ali, ali oni su prisutni, oni su prisutni, recimo, ovo malo ljudi zna da je sadašnji turski predsednik pripada jednoj grupaciji koja ima jako mnogo veze sa jevrejima, jevrijima. Nisam razumio, o kome govoriš? Erdogan. Erdogan, sa da. kim ima veze? Sa Dolmasim. Sa, sa Donmehom. Da. A da objasnimo ko je Donmeh, Donmeh je organizacija koju je Šabatan Zevi 1666. godine pod uticajem Engleza pričao je po Turskoj imperiji da će da napravi svoju izraelsku državu. Sultan ga je uhapsio, pripretio da će mu osjeći glavu. On mu odgovorio, ako osjećaš meni glavu, moj jevrij će osjeći tebi a, tebi, a da tvoje mesto će dovoljiti i tvoga brata ili, mo, ili tvoga sina, ti bez glave i ja bez glave. Da. Kaže, ali da bih spaso glavu, evo ja ću da pljunem na jevrejstvo i da pređem u islam. On kaže, dobro, život ću ti poštediti, ali slobode, slobode videti, videti nećeš, nećeš. i pošlje ga u zatvor u Jedrene, pa onda u Ulcinj i on tamo umre. Ali, 30.000 jevreja sefarda tokom tri godine je pređe na jevrejstvo Na islam Is that... i infiltrira se u tursku državu, tako da je i Erdogan po nekoj yes. liniji, po Babi, valjda, ovaj, uh, iz te donme. Definitely. Ali znam što ima drugi danstavak priče. Uh, jako Frank u Belorusiji ili Poljskoj ili u Trugarskoj, nije važno tu negde, jevren, jedan kaže nešto slično. Draga braćo jevri, ajde mi da pređemo u nemstvo, sačuvamo mi tajnost i jevrijsku veru, a primimo katoličanstvo i protestantizam i postanemo Nemci i zagospodarimo Nemačko. Tako da je to ta ekipa koja je ovaj, sa Hitlerom bila u društvu, tako da ti je, recimo, komandant Poljske Frank bio kao što ti je tata Ane Franka koji je napisao dnevnik osam godina posle drugog svetskog rata hemijskom olovkom koja je izmišljena posle rata. Tako da se otkrilo da je on napisao dnevnik Ane Franka, a ne on. Ali za razliku od tih jevreja koji su rasprošteni po srednjoj Evropi, Evropi, Velikoj Britaniji i tako dalje, ovde je kod nas, na našoj teritoriji je jevre u stvari relativno lako prepoznati po prezimenu. Ići, da, svakako. Ali Mojsović, Mojsilović, Isaković, Abramo... Čekaj, šef generala štaba, šef generala... Mojsilović. Mojsilović, da. a, pa znači on je jevren. Da, znam, da, da, možda je slučajno se preziva, slučajno, tako da. da. Možda se slučajno preziva, ali a, u osnovi a, mnogih prezimena to nije skrivano zbog toga što je e, taj anti-djevrijski lobi uvek bio relativno slab ili je bio negde na strani jevreja i tako dalje. Da, mi smo, mi smo imali izvredne odnose sa jevrijima, sa jefardima, tu su jevriji sa dušom, a ovi hazari i aljaškanazi su jevriji sa novčanikom. Da. Oni sve gledaju kroz koristu. Ti sefardi su doprinali e, srpskoj medicini, a njihovi sinovi umetnosti, su umetnosti, medicini, njihovi sinovi su nauči. junački se borili u ratovima, Balkanskom i Prvostredskom ratu da. i sebe su predstavili kao Srbe, Mojsive, Vero, Ispovesti, Jakovljević, Istova da. i čistovi, tako dalje. Ješte, čak nisu, čak su i prešli. Stevan Jakovljević je napisao srpsku trilogiju, trilogiju. Da, da, da. Vinaver. je tako, Vinaver, da. gomila, mislim, vrhunskih intelektualaca. intelektualaca koji su ovu zemlju doživljavali i odjednom čovjek zaključi da se u nekoj pretpostavljenoj operaciji ovaj, Mojsije mi zbog toga upravo nalazimo u velikoj opasnosti. Ne govorim da... da Priča što je to. Mi, mi definitivno da... Operacija Mojsije je ovaj, operacija koja je zamišljena da se u slučaju tog velikog pritiska... To što je sad... Izraela, dajda. da, govorimo o sadašnjoj situaciji, A, i opterećenja koje će imati, znači direktne, najdirektne ugroženosti, a veoma su ugroženi, pa nekontrolisano, prilično, a, prilično surovo. Nastupaju ne vodeći računa o posledicama, posledice bi mogli biti strašne. Oni su tražili za sebe prostor i mesto, znači o tome su razmišljali vrlo pametni ljudi, gde bi se u slučaju a, bitke za opstanak mogli preseliti. Uh, I otprilike su neki kriterijumi bili da to može da bude zemlja koja je prijateljski i ne antiseminski nastrojena, da bude do 10 miliona stanovnika, da ima adekvatnu infrastrukturu, da ima izlaz na more, da ima izlaz na more to sam upravo to da kažem, da ima izlazak na more i da bude teritorija koja će da ima divne reke, jezera, šume, Dobru obradljivo zemljište, obradivu zemljište četiri godišnja na dobro, dobru klimu i tako dalje. Sve se to nekako... Uh, liči na Srbiju, ili tako, i upravo je u tom pravcu išla zamisla. Mislim, vrlo slične stvari se dešavaju i sa Ukrajinom, gde su jevreji, koji su neki... Hazari, gde, u stvari. Hazari, u stvari, hazari, koji su, moj se je veri, ili tako, 1917. godine, u stvari, čak i napravili jednu odesku na nivou Odese, Nikolajeva i tako dalje, napravili jednu republiku koja nije živela dugo. Nije živela dugo, ali to je bio plan da se tu napravi... Nova Hazarija. Nova Hazarija, da se napravi Nova Hazarija i ta ideja je propala. Međutim, ono što je karakteristično, da kod Oktobarske revolucije, kad čovjek gleda i taj prezidijum, kada su bolševici došli na vlast, i prezidijum i ovaj, druge organe vlasti, otprilike tri najznačajnija, 97% jevreja evreja u čitavoj ovoj... Hazara. Da Hazara. Hazara. Ljudi moji si vera. Ili tako? Počevo od uh, Lenina, Lenina Lava Trotskog i tako dalje. Ljudi koji su sam vodili... Stalin, sam Stalin nije Gruzijas. On je iz sekte jevrijske Karajita. Ta sekta Karaita poštuje Toru, a ne poštuje je Talmud. Talmud. Da, da. Jer je Talmud do slob možemo da kažemo prilučih zelopovnu. Da, ali opet je Eurin, reklo. Da. Jel tako, tako da je Hazar, ovaj je. Hazar, Hazar. E tu se tu se na kraju krajeva odnosi između Hazara i Ashkenazi. Ovaj, da, su aškenazi. Da. Da, Hazari Ali su... Ali Stalin je bio tajni agent ohrane. Ali je nazi, hteo sam samo da kažem jednu vrlo karakterističnu stvar. Oni se ne kopaju na istom groblju. Evo, krenite Ruzantovom no. ulicom. Oni se ne žene vidite... između sebe. Oni se ne žene između sebe. S jedne strane imate Aškinansko groblje, s druge strane imate Sefarsko groblje, ne žene se između sebe. I strogo su podeljeni izdražili, gornja kasta su Aškenazi, da koji su sa prezrenjem gledaju Radim. na prave jevreje Sefarde, a jedni i drugi gledaju na ili falše ili felše etiopske jevre. Je, da. Ovim jevreji azijski koji su iz Irana, Azerbeđana, Afganistana, Tadžikistana, to su isto pravi jevre, ali oni u principu nisu bitni u toj društvenoj zajednici, zato što su vrlo često siromašni, jer nisu svi jevreji bogati, naravno. Ali kad čovek pogleda, među imenima, evo ja ću... Ne, jedan spisak mali, koji je ovako interesantan, ovaj navesti imena ljudi koji se koji su velimo velik u velikoj meri uključeni u u našu neku u razbijanje Jugoslavije. U razbijanje Jugoslavije. Ovako pročitaću ljudi bi mogli da se iznenade, tako, ovaj koja su spisak je prilično dugačak. Koja su spisak je ogroman, evo. Ali ja ću samo karakteristične ljude, recimo George Soros u redu, Lawrence Eagleberger koji je bio ambasador u a, 7. američkih država u našoj zemlji i kasnije državni sekretar, je tako? Henry Kissinger, dobro za njega se zna, više i državni sekretar. Zbigniew Brzežinski. Dalje, Warren Cimerman, bivši ambasador SAD u Jugoslaviji. Uh, uh, Madeline Albright, nju posebno pominjem zato što su Madeline Albright, Rusty Clark, Badenter, da, Badenterova komisija, sve što se ticalo, sudbine, uh, zato je, to je možda razlog... Luisa da je... Arbour. Louis Arbour, naravno, a evo, Richard Holbrook, Alf, a, a Al Gore, uh William Cohen, sekretar odbrane SAD, Samuel Berger, savetnik za nacionalnu sigurnost, James Rubin, uh porpar департмента, Ентони State Departmenta, главни uh, Anthony Lake, bivši glavni savetnik uh, za nacionalnu bezbednost, vođen Christopher, bivši državni sekretar Peter Galbraith, Robert Gellbard, uh izašlinci SAD za bivšu Jugoslaviju, tako Jacques Klein, upravnik koja jedinih nacija za Sremsku Baranjsku oblast, jer je i to negde trebalo ovaj, drugačije da bude... Uh, Klein je inače znači mali. Da, John Kornblaum iz Aslanin GSD za bivšu Jugoslaviju, uh, John Deutsch, bivši uh, direktor CIA, Richard Kauzlarić, ambasador SAD u Bosni i Hercegovi, Stuart Ajzešat, bivši pomoćnik državnog sekretara za, za ovaj nacionalnu bezbednost, uh, Steven Oksman, bivši pomoćnik državnog uh, uh, sekretara za Evropu, Richard Schiffer, ambasador u Izraelu, uh, preskočit ću nekoga Mark Goulding, podsekretar Ujedinih nacija Jeffrey Sachs, tovarac ekonomskog programa za istočnu Evropu koji je zakačio i nas ili tako svoj, svojom pričom, Moris Goldstein, Eli Wiesel, Nobelovac, zahtevao bombardovanje Srba. Inače, kraj je. To je jedna posebna grupa jevreja koja se je zalagala za najstruže mere. Jer je protirati švi... Srbe sa teritorijom. Jednu trećinu Srba prosati u inostranstvo, Tako, jednu, tako jednu pobiti sa onim čiribu, čiriba. Je. I jednu trećinu pretvoriti u sluge. I od ovoga u okviru operacije Mojšije napraviti novi izraz. Novi izraz. Znači, eto, ko su zagovornici, oni koji su involvirani najdublje i najžešće bili u tom momentu kada se odlučivala. Znači, jedno stotinak sudno. Hazara je radilo organizovano, to znači nije teorija zavere, nego analiza zavere, je radilo na razvijanju Jugoslavije, jer da. Jugoslavije se nije raspala, kada on kaže neko u aktualnostima da se Jugoslavije raspala, odmah zato da je budala, znači Jugoslavije je rasparčana, da. razbijena, stotinak ili 150 hazara je radilo, na to je bila priprema. Sećaš se Toma Lantuša, kongresmena, Naravno. Na koji je uvek bio protiv nas. Najglasniji je bio, bio je čak u čelu tog Janoš Bugajski. Da. Uh, reci Keti Marton, predsednica organizacije za slobodu medija, uh, Roy Goodman, David Kaplan, uh, Larry King, Suveni, čuveni sjene volite. Čuveni, oni se trenio sa sedljom školom. Da. Koji je posle radio na Russia Today. Jeste, Wolf Glicer, e, izvestar iz Sijenena, tako je, Peter Justinov, Černi veliki srbom razac. Koji je najodvratniji izjave dao za Srbe? E, rekao je da su Srbi retardirani. On je rekao Srbiji, znači Stephen Spielberg, poznati reditelj se. i veliki srbomežitelj. On je što je lažirao let na mesec tako je, lažirao let na mesec i rekao je da su Srbi retardiran narod. Mislim, to je onako prilično ugleda. Znači, Wesley Clark, genera rati zločinac sa velikim akcijama u kosovskim ugljenokopima, je li tako? David Hunt, komisija za borbu protiv antisemitizma, Alfred Sherman, bivši savetnik Margaret Thatcher, Peter Mendelssohn, Blerov, saradnik, ministar trgovine, uh, Moris Šatov, Britanija, organizator studenskog protesta. Studenskog protesta, ja se izvinjam. Evo, ja ću da pričam dok ti gasiš prislušnje uređaje. Znači, postojala je jedna dugotrena namera da se Srbi smanje. U tu okviru te smanjivanja broja Srba treba računati i Pavelića i projekt ndh Jer Ante je engleski agent, če mi se od 1926. godine, Smilja Vramov je to ustanovila. Mussolini od 1917. Mikloš Horti od 1918. A u Ukrajini Stepan Bandera je od 1929. engleski agent. Stepan Bandera je inače Hazar, čiji su roditelji prešli u Uniju u Ukrajini. Da. Ja bih još nekoliko značajnih imena, znači Robert Baditner, to raz njega smo rekli predsjednicove komisije, Bernard Henry Ar Levy, filozof predvodnih grupe sa To ona iz francuske. Predvodnih grupe sa mrzitelja, da, veliku koje, koje ekipu. Da, koje ste, Dragan, ovaj Marković ovde dočekivo i ljubio. Da. Andre. A taj Marković je žisir, je u stvari sin Radete Markovića koji je Hrvat. Uh, Andrej, tako da, je, Andrej Gliksman, koji je bio član levije grupe filozofa, takođe veliki srbomrzat, Jacques Derrida, filozof, isto član levije ove grupe, Alain Finkelkraut, filozof član levije grupe, uh, Laurent Fabis, predsednik vlade, pre, pre, predsednik vlade, je li tako? Francuske. Tansu Čiler, bivša premijerka Turske. Tako je. je tako, Ona iz, iz Don Mea, znači. Uh, tako. Daniel Kohn, bendit vođa studenskog protesta 68. godine, uh, Jacques Attali. Jacques Attali, Preced... Attali. da, ideolog. Da, predsjednik Evropske banke. Ja, Jacques Attali je te onaj rekao da je mature treba pobiti jer su izjelice nekorisne. Da. Penzionere. Jozef Joška Fischer, nemaški ministar spolnih poslova. Bio ministar spolnih poslova, kao ona sad ova na Lena Berbog i ona no. je sa srednjom školicom. Helmut Kohl, nemački više nemački kancelar. Helmut je, Kohl karcelar. je kon, On da. on je pao zato što je dobio od Širaka limitirana pare za svoju kampanju pa je završio karijeru. Značajan posao je odradio kao i direktor kulturnog centra Francuskog centra u On je bio direktor kulturnog centra u Beogradu jednom vrlo sa onda da Bernard Kusher, ne šta ima se priča o njemu, znamo u kojoj meri je bio protiv nas Lazar Mojsov, Vik Žisukiv, ministar spoljnih poslova bivše Jugoslavije, tako? Misli smo da je Makedonac. Da. Ja sam sticam u okolnosti, ko krenaš živa u Skoplju, on je bio moj komšija. Uh, ovaj bio je funkcioner u vladi Makedonije, onda je otišao u saveznu vladu. Uh, jedna njegova čerka je moja vršnjakinja, igrao sam se kao klinac sa njom. Kasnije je postala veliki slušnjak za egiptologiju. Zaista jeste, napisala knjig, nekoliko knjiga i živela u Beogradu, ne znam gde je sada. Je li pričala da su u piramidama bili sakrajni faraoni? Da, ne, ona je pričala realnu priču, onako, interesantnu, trebao bi jednom da je dovadaš u emisiji. Vrlo rad. U emisiju. Margaret Koch, švajcarska, predsednik švajcarske konfederacije, uh, Boris Jelcin, ruski predsednik, takođe je Igor Gajdar, bivši premijer, Andrej Kozirev, Sergej Hrirenko, sve bivši premijeri, Sergej znači Alfred Koch, bivši zamenik premijera, Anatoli Čubajs, bivši Jelčinov savetnik, eh, Genadi Burbulis, bivši ministar financija, Vladimir Žirinovski, vođa Liberalno-demokratske partije Rusije. Ali, po meni, jedan o, sjajan... Ovaj... Znači, Postoje velika sličnost između Hazara i Crnogoraca. Da. Crnogorci su ili najgori ljudi na svetu, da. ili najbolji na svetu. Tako ti je i sa Hazarima... Ovaj, da. Ili su baš zli ili su zaista da. čovjekoljupci. Ali Vladimir Zirinovski je bio jedan lucidan čovjek. Okay, jedan lucidan čovjek. Pa i, pa i dogim ti je Hazar. Ali je da. dobar čovjek. Da. Dobar za čovečanstvo. Grigori Javlinski, vođa bloka Jabluko. Ovo je bitno da ljudi shvate. Znači, Mihajl Zadoronov, ministar financije, a Sergej Stepašin, ministar unutrašnjih poslova. Sad je Sergej Lavrov. Ne, Sergej Lavrov nije jevren. On je jermenin. A, je tačno. Pa da, ali, ali je, ja sam čuo aktivnu priču da je on jermen, uh, jevrin iz uh, ovoj jermeni. Po delima je veliki, najveći rus. Najveći da, rus, ne, ja hoću kažem, da kažem, ja ispričam priču no. o tom kontrak, kontrastu, znači, ja ne govorim o svim jevrejima koji se zalažu za Ustavimo, ovu... U svojom sestu to kazari. Sefard i Mizrail su jedini jevreji. Da. Dalje. Ima tu još mnogo, ako, ako te interesuje, Mi mogu. interesuje naša čitost. Aleksandar Ruskoj, vođa pobune u Ruskom parlamentu, je tako vrlo značajan čovek. Uh, Michael Friedman, bankar sa Avenom, vla, vlaših, uh, naše Alfa banke, je tako? Vladimir Gusinski, medijski magnat uh, i predsednik Ruskog Evropskog kongresa. Mihlaj Kodorhovski, a menatep banka on je proveo prilično odrobio el tako zbog toga što je hteo da odvoji da podsepa uh bivšu bivši sovjetski savez za potom Rusiju na tri dela na sibirski deo gde bio i to bila njegova teritorija na zauralski deo i na evropski deo i tomu nije pošao za rukom a dugogodišnji robio da obe da živi u inostranstvu el tako Aleksandar Smolenski, znači iz Rusije takođe, Prestonična je banka, Vitali Malkin, Kreditna banka, Vladimir, glavni bankari su znači jevrej, Vladimir Jašin, ministar ekonomije, Kočerno Mirdina, Anatolij Sopčak, gradonačnik San Petersburga, Juri e, Voloncov, Voroncov, u stvari bivši ambasador Rusije i jedinih nacijama, e, Jefim Zvigajski, bivši premijer u Ukrajini, Sonja Liht, je li tako, Česlav Miloš, Devi Kale, savjetnik za javne odnose kod Milona Panića, Laslo Sekelji, dopisnik mnogih Sorošovih izdanja, Dragoslava Vramović, čuveni da davram, bivši guverner Narode banke i tako dalje, i tako dalje, i mnogo, mnogo drugih. E ja sad ću neku ekskluzivu da dam na, za naše gledovce, a možda i za tebe. Lukoil kompanija je čuvena ruska kompanija za naftu i gas, ima i benzinske pumpe kod nas. Tu je u vlastištu Hazara, baš Hazara. I da. kada je počeo rat, u uh, tu rat, nego specijalna vojna operacija prema Ukrajini, onda su ljudi iz Lukoila počeli da se bunui, bune i da pišu pisma da taj rat ne treba da se dogodi i počeli su da sabotiraju isporuku goriva za front. Da. I znaš što se onda dogodilo? počeli su samo isimno, samo inicijativno da spadaju sa šestog i sedmog sprata zgrada gde se nalaze, ili u bolnici, ili u stanu. Znači, Rusi imaju jedan modus operandi, ko, da. ko pravi sabotažu kad je rat, nema sudova, nema streljanja, nego sami zbog griđe savesti skoče kroz prozor. Viš, viš kako su savestni ljudi? Da. Kad im dođu ljudi iz službi, kažu, slušaj, nisi dobar, Sram te je bilo, ajde skoči, on kaže evo skočiš, otvori prozor i pokuša da leti. I kažu da prvih 50 sekundi kažu pa nije strašno. Da, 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 dobar. nije strašno. Do predpadi, je li tako? Pa ne, onda je već gotovo je, kratko da, traje. Da, ali obzirom na te opšte uslove koji su morali da budu zadovoljeni, zašto su se baš opredelili, ovaj, ja sam imao priliku da u par navrata vodim a, razgovore, i zaista ne bih popamtio sve detalje, ali navešu zašto baš Srbija ispunjava te uslove. Znači... Kada kažemo samo gde su podigli zgrade? Kod, po, kod poštanske štedionice u Beogradu, da. kad idete od pravnog fakulteta, s leve strane, jedan krug zgrade je napravljen za njih. Da. Na Novom Beogradu se prave zgrade za njih. Da. Zgrada je preko puta siva, poslovne zgrade koje su prazne, to je za poslovne ljude. Znači, kad dođu, Čeka ih da kupe sve to, sve će oni to poštano da plate sa novcem koji se štampa bez pokrića u Americi. I, a BlackRock je njihova firma koja, kupu, koja se sprema, uči se svema da im ponudi sve, sva javna dobra. Znači Srbija šume, vojnu industriju, poštu, vode Srbije, sve BlackRock može da kupi to za recimo neke milijarde. A mi smo dužni te milijarde opet Hazarima. Tako da ćemo mi da ostanemo bez ičeka, kada oni dođu, mi ćemo postati kopale palestinci. Ne, tu se već može identifikovati, recimo kad čovek prođe kroz bulevar Milutina Milankovića, ANCR, onaj blizu hotela Hilton, i tako dalje je uh, jedna zgrada koja je, ja mislim, njihov svetski obavešteni centar. Tako? Ima više zgrada koje jako podsjećaju šta se u tim dešava, u firmama dešava i tako dalje. Tu radi i dosta naših ljudi, pa čak i u ovom delu Beograda, u kojem se sada nalazimo na sajim terazijama, se nalazi jedan centar, po mojim informacijama, Black Rocka, ali sve tri... U Altio, u tamo gde je Savjezni sub bio, tu ima osad spratove Black Rocka zakupio. Ne, tu je zakupio i sve tri građevine, sva, sva tri objekta, gde, na mestu gde je srušeni Savjezni sub. Altio je napravio jevrin to. Naravno, je, to su sve jevrijske građevine. Ja sam i ovaj, pomislio da se jedna ozbiljna stvar, ja sam čak upoznao pukovnika koji je njihovog ratnog vazduhoplovstva, koji je sve građevinske operacije u Beogradu. I onog momenta kada je krenuo da se gradi Airport City, naime kako sam došao do toga, mi smo da, pokušali... Smo kada smo, mi smo pokušali da taj hangar koji je pod zaštitom države, kog je projektao Milutin Milanković, prvi hangar sa lukom od prenapregnutog betona, je tako, To je hangar za, za, aerodinamiku? Ne, hangar za a, smeštaj aviona na dojnom polju a, u izg, izgrađenje negde 1927. godine, 26. godine u stvari, da bi 27. godine taj aerodrom a, počeo da funkcioniše. Uletao sam sa njega. Da, pre toga, pre toga je Beogradski aerodrom bio u Pančevu, pa se išlo kad nije bilo puta, išlo brodom iz Pančeva do Dunavskog pristališta. Zanimljiva stvar je, evo, sad sam u prilici da kažem kako Pančevski aerodrom, pa e, kada je uopšte a, jedan od pododbora odbora e, na versijskoj konferenciji rekao da predstavnički gradovi moraju da imaju aviaciju, za to kraljevinu ove, Srba, Hrvata i Slovenaca to bilo spasovnostno rešenje, znači što nismo imali železničku infrastrukturu, ni putnu infrastrukturu, I onda je magistrat grada Pančeva dao jednu njivu. 500 puta 500, na kojoj da kojoj su se napasale ovce. Sklopio sklopili su seljaci sporazum ovaj sa, sa državom, gde je u slučaju da tu leti neka francuska, franco-romanska, ne šta ja znam, kompanija koja je počela vazdušni saobraćaj ovaj sleti I šta je još karakteristično za ta aerodrom, sa tog aerodroma je napravljen prvi noćni let u istoriji komercijalnog vazduhoplovstva Beograd-Bukurešt-Beograd. Znači, odatle se poletelo. Dan danas je tamo fabrika aviona, na istom tom terenu, bio je vrlo dugo aerodrom. A ko je najčuveniji vazduhoplovac iz Pančeva? Ne, a, doktor Aleksić. Ne. Gospodin admiral Lehr, koji je bombardovao Beograd. A, to je, to je početno Nemac, koji je kome je m, otac Nemac, majka Srpkinja i znao je Srpski. Da. Učio I, on u on je u Pančevsku gimnaziju. Pa da, Pančevsku. Ne, pa po zločinu da, ali je prvi vazuoplovac. Najpoznatije. Jeste, prvi naš vazuoplovac, u stvari, doktor Aleksić, koji je konstruirio spravu koja je i poletela, je tako, je iz Pančeva. Aleksandar von Ler, a, ja vodim jedno druženje o vazuoplovne industrije Srbije, koje je u zdanju Uzumirkovoj 4, bio si kod bio, mene. Bio sam, da, da. Bio si kod mene ali nikada nisam razmišljao gde je Aleksandar von Ler koji je bombardovao, ili tako, da bio na čelu armade koja je bombardovala Beograd, bio komandant armije Jugoistog, bio pilot u Prvom svetskom ratu i tako dalje, govorio izvanredno srpski. Gde je osuđena smrt? Taka, osuđen, je osuđen je kod nas, ali su došli neki tovariš Rusije, i rekli da vaj general Ler i prebacili su ga u Rusiju što im je postojo, bio potreban instruktor za uh, borbe aviona. Da. Oni nisu to znali, oni su umeli da koriste avione za bombardovanje. Da, ali, ali evo reći to, to je... I onda je umro tamo, a sahranjen je u Beču, u crkvi nekoj ne. u centru grada. Da, ima, ima ta priča, ima ta priča koja nije sasvim ovoj, potvrđena, ali je interesantna stvar da ovako... Diagramu... A postoje razlika između kad je ovo trebao da bude stran, da. recimo 45. 46. a umro je recimo 50. neki. Ovako, on je kada je osvojen Beograd, znači komandovo operacijama bombardovanja, osvajanja Jugoslavije i bombardovanja, pre svega to je bila njegova varijanta, i uselio se upravo u kancelariju u kojoj si ti bio. Znači, Aha. Uzun Mirkova, ulica Četiri. Pa to je princ Pavle na prvi tu Tad je ja Sundermajer, tad je ja Sundermajer i tako dalje, tu je bila njegovog kancelarija. Sundermajer isto je vrem bio, ja mislim. A, to onda, to sad interesantna priča, reći ću ti za su Sundermajera, ali da završim samo... Kupi noge, rekritikovat da, ćete. Da da, da, da ti samo kažem za generala Lera. General Leri je, znači, tu mu je bilo prvo komandno mesto, a, a osuđen je na smrt. Bez ovira šta je u nastavku bilo sa njim. On je osuđen od Narodnog suda da. na ove Jugoslavi na smrt u Jugoslavskoj kinoteci, odnosno u zgradi kinoteke. I tu je bilo osuđenje. Tako to je jedan kurižet da je vezan, da. je vezan za njega. A pitao si me za Tadiju Sondermajera. Tadije Sondermajer je sin a, doktora Sondermajera, koji je po pozivu kraljevske vlade Srbije došao u Srbiju, bio je docent na medijskom fakultetu u... Američkog? Poljskog. A, Poljskog, aha. On je poljski poreklom, očigledno, znači, Sonder Majer i Evrin, ali čovjek koji je imao nevjerovatnu stvar, vrlo je kriv ili zaslužan, kako hoćeš, za razvoj našeg vazduhoplovstva, pa i za tu zgradu u kojoj smo se nalazili i gde se nalaze te institucije. A i stvorio je, bio član međunarodnih institucija, stvorio naše vazbogoplovstvo. Borio se u čuvenoj eskadrili ovaj, ču, u, u, na zapadnom frontu, tamo je bio je pilot, znači tamo je bio i ranjen, nosilac i ordena Lige časti i naš, naših najviših odlikovanja. A, brat mu je takođe bio pilot, a, ali on je, imao, on je imao problem 41. godine, Nemcima je bila uh, obsesija da do, ne, da instaliraju Lufthansa u Beogradu. Tu im nije pružena šansa i upravo im tada je Sondermajer uvek bio korak ispred njih, stvorio aeroput. Znači, nakon otvaranja aeroput Aero jata. Tako, 17. juna 27. godine je stvorio aeroput. Biletarnica aeroputa je bila tamo gde je bila u, u, ovaj, ulici Kralja Petra Pizzerija Košava, sada se malo drugačije da. zove, ali poznata je po tom mestu. Tica, Tica. Bi ja Tako različan. je, ali on je zbog svog prezimena, a i zbog tih aktivnosti, Nenci su naravno, njihova na služba je znala šta tada Jasondar Maj radi protiv njih, on je uhapšen. I onda su naravno, dan danas možete kad prođete kred doma vojske da vidite ja, mesto. Nisu bili? Molim, ne. Nisu. Ali kako nisu? Ti si jevrej, nisam jevrej. Kako nisam, nisi jevrej? Pa kaže, proverite, moj rođeni je ovaj... Čuveni. E, ka, glavni katolički sveštenik u Krakovu. I to mu je spaslo glavu. U toj fazi. Kasnije je imao jako A mnogo problema. To su oni problema. jako Franka, da. Godinu dana je bio u, zat, u zatvoru njegova žena koja je bila čerka jednog našeg značajnog generala iz Prvog svjetskog rata. A tu je sticajem okolnosti posle Drugog svjetskog rata godinu i po dana bilo sedište ozno. I tu je sedeo Aleksandar Ranković. Ona je sve dok uh, Tadija Sondermajer, mnogi su ubijeni u tim čistkama i tako dalje, dok kampovala ispred njegove kancelarije, dok Tadija Sondermajer nije pušta na slobodu. U Pančevu, kad smo se dodirnuli Pančeva, je streljeno nekih 50 pilota. Više. Koliko? 70 pilota je streljeno. 70 pilota koji su ra ratovali u, u britanskim avionima, Spitfire-ima, verovatno, koji su došli da podrže Jugoslovensko vazduhoplovsko. I Tito ih je sve streljao u Pančevo. Pa ne ovako, to je bio Sabirni centar i tu je bila jedna velika vazduhoplovna divizija, ali Sabirni centar za te pilote, njima je bilo napravljen raspis da se jave novim vlastima i oni su se javili I preko dana su leteli na front Dravski mostobran i tako dalje. Uveče bih se slušavala ozna i mnogi su streljani u, sel, u selu Jabuka. Sećam se da je tu bio jedan e, kapetan ili major Mandarić, čiji je sin mi se javio iza toga. Ja sam negde našao u arhivu, vojnom arhivu, a, spisak, odnosno uz pomoć jednog istraživača Micerskog sam našao priču o tome a, zapisnik a, poručnika Zeljkovića, koji je napravio spisak ljudi koji su streljani u selu Jabuka ovaj jer je utođeno da imaju neke veze sa jugoslovenskom vojskom otadžbine sa nekim drugim formacijama sa ovaj ali uglavnom sa jugoslovenskom vojskom otadžbine to je to je jako dugo trajalo to nestajanje naših pilota čak jedna grupa pilota nestala u Zagrebu gdje bio Ovaj, jedan moj rođak koji je bio naredni pilot eh, Milenković a, u grupi sa njim je bio i Žož Mihajlović, bratanac Draže Mihajlovića. Oni su jednostavno eh, njih četvorica, petorica nestali. Oni su prebačeni sa svojom jedinicom u, u ovaj, Lučko kraj Zagreba i nestali su. I su tamo je ovaj, verovatno izvršena egzekucija. Ispričaj mi kako su u Srbiji u 1941. bombardovali Austriju. A, da, bombardovali su Treći raj. Ajde, ispričaj to. Zato što to je anaktirano. Znači, u momentu kada je krenula, naime da ovako, Vladimir Kren, da ima tu više izdajnika, je zakon i komandant Lovačkog puka koji je bio na aerodromu Uh, ovaj, koji je bio Austrugarski, pa onda bio kod nas... Austrugarski ja oficir. Da Vladimir Vrenje mesec dana pre napada na Kraljevinu, uh, znači najde u martu, u početku marta 1941. godine prebego na stranu Trećeg rajha, otkrio sve podatke o svim aerodrojima za koje Hrvati. on znao, naravno Vladimir Krajan, on je bio visoki oficir streljanje nakon drugog svetskog rata, Rupčić, A, Kako? Rupčić je bio komandant. Rupčić je bio komandant takođe Hrvat i on je streljan a, ovaj, posle drugog srskog rata, ali oni su naravno krivi za zločine. Jedan interesantan lik nije streljan, a, a to je France Pirc. A, Interesantan da lik. Spirc. Hajde, Hajde, spi... prvo ispriča ovo za bombardovanje, pa ćemo da se vratimo e, na pirac. E, ovako, znači, sa jednog od tih aerodroma, obzirom da su da su to bile Mali aerodrom. prostori za mobilizaciju, ali aerodromi sa kojih su mogli, travnati, aerodromi sa kojih su mogli da poleti i dornjere i koji su proizvođeni u Kraljevu i tako dalje. Mi smo imali sedam... To je fa... polita italijanska licencija, je jel? Da, po nemačkoj licenciji. A Dornier Nemočka. Da, Dornier je nemačka licenca. Znači, mi smo imali sedam fabrika aviona u oči drugog svetskog rata. To je bilo država? da, država, mi uglavnom u našem bazenu. I Rogožarski, Rogožarski i Zmaj, da i uh, ovaj, Ikarus, i tako Ikarus je bila prva fabrika. Uh, prva fabrika koju su, u kojoj su bili, i recimo akcionar je bio čovek koji je bio uh, komandanta Austro-Ugrskog vazugoplovstva, kao general, ali je bio tu. A, tu je bio i ovaj Konjović, otac ovog Slobe Konjovića koji je bio novina studija ano. B, koji je bio novina B, ali su oni bili ano. osnivači prve fabrike aviona kod nas i Karus, koja je proslavila pretošle godine. Kako su bombardovali? Prosveli. Treći rajk. Bombardovali su treći raj tako što je jedinica iz tog puka krenula i pogranično područje prema Gracu. 6. aprila? Osvita, posle 6. aprila. Znači, posle 6. 7. aprila mislim da se desio taj napad na kontraudarac, na kontraudarac po aerodromu sa kog je inače vršeno i poletanje na Beograd. Tako da smo a, ovaj, imali tu vrstu herojstva. Ali ima još jedna stvar, kad su ovaj, krenuli da beže naši piloti, da preleću preko Rumunije i došli u tadašnju sovjetsku Ukrajinu, bili su lišeni slobode. Zato što je postojao park Hitler i Molotov. Bili su lišeni slobode, bili su slobodnjaci jednostavno oduzeti mi avion, ali su oni mogli slobodno da se kreći, smatrali su se uhapšeni. Obzirom da je Sovjetski no. savjez u tom momentu bio u... Pravna država. Da, u savjezničkim odnosima sa Trećim rajkom. Naravno, pušteni su u onog momenta kada je došlo do napada. Su učestvovali posle u ratu? Jesu. Jesu, učestvovali su jedna grupa tih pilota koji su otišli tamo je preko Jordana preko Amana završila uh u u u u britanac a uh, kod britanaca u Egiptu uh, od tih aviona koji smo pravili a da li su mi pravili meseršmite polit licencija mi smo, ne mi smo pravili po licenciji meseršti su u američkim statu a mi smo pravili harikene fabrika aviona zmaja pravila harikene Ko je to tip aviona bio ono bio? Harikin je lovac bio. Lovac. Znači, ravnopravni lovac, Spitfire i Harikin su odnili bitku za Britaniju, Aha. 40. godine. Znači, sjajan lovac. Je li tako? I on je šklapan, u stvari. Nešto je dorađivan, ili tako? Ali mi smo imali kapacitete da ovaj, napravimo taj avion. I u velikoj meri Dornier je bio po licenci. Gering je dolazio u Kraljevo da vidi modifikacije koje smo mi uradili na Dornieru, koje su učinile Bolje. Modernim taj avion sa većim doletom, a, većom snagom. Srpski kvantni um. Svi srpski kvantni um, tako je. Da bi bio vrlo uspešan avion. Kaže da je Njaška Lešniku bolji od Ruskog, je to tačno? Pa priča se. Priča se. Recite ti meni, zašto mi nismo u stanju da pravimo više avione? Ko je uništio sve? Ne da nismo u stanju da pravimo, mi smo u stanju da pravimo avione, ali politika nije takva da ih pravimo tako, mi smo imali, mi smo napravili Galeba 4, mi Moral. smo napravili i Orla, ali Galeb 4 je interesantno po tome. Što je tamo od 89. godine do 91. godine, je smo mi pobedili na konkursu za najbolji avion te kategorije. Školski. Školsko-borbeni avion. To je bio borbeni avion. U konkurenciji je bio i Hawk i bilo je prvo 16 ili 18 zemalja u konkurenciji pa je spalo na 12. i u konkurenciji 12 aviona taj avion je pobedio. U Fort Worthu je 1991. godine, 19. februara, to znam, potpisan sporazum o proizvodnji 5000 Galebova 4 za američke potrebe. To je bio prethodni avion za F-16. I trebao je da bude i pripreman za palubnog lovca, je jer tako, i onda je, ali to je bilo vreme kada smo imali najbolji tank, te je tako, u koji u u tu pobedio na konkursu, imali smo ugovor sa Amerikancima o proizvodnji 5000 pištolja, recimo, Beretta. Zastav, zastava. Zastava, 79, u stvari, a Beretta je trebala da nam bude podizvođač, izvinjam se. Imali smo Viktora Lenca koji je proizvodio male podmornice u Rijeci i tako dalje, imali smo više cevne bacače raketa i tu smo bili u nekom uzvonu, imali smo ideju i projekat, imali smo projekat e, na nadzvučnog aviona. I kad vidite avion Rafale sada, to je otprilike, tu smo sarađivali sa francuzima. E, naši piloti, probni piloti, sam sam bio probni pilot, ali naši probni piloti, a, prvo smo poslali jednog inženjera, Vladu Miloševića pokojnog, a, i Mirka Anžela, pilota, na obuku u Francusku, a, znači sve što je mogao da leti čovek je leteo tamo, a Vlada Milošević kao inženjer za ispitivanje u letu je letao i mi smo kompletno njihovu tehnologiju za ispitivanje u vazduhu e, imali. Znači, mi smo bili jedna od redkih zemalja, a mislim smo bili u prvih deset zemalja sveta kada je u pitanju vazduhopalne industrije. Kad bi te pitao ko je bori ili bolji ili gori, Klaus Schwab ili Hitler, ti bi bio u dilemi da kažeš ko je bolji, ko je gori, vjerojatno bi rekao Hitler. Da. I prevario bi se. E, konstruktor aviona Dassault, je vrin, kad је je Hitler, uh, Hitler, kad su немци Nemci uhapsili, uh, zato što nije, uhapsili su ga i poslali u koncentraciju logor, zato što nije hteo da im da tehnologiju upravljene propelera njihovog da. i preživao je logor. Da. Njegov sin, Dassault, mislim da je Olivier Dassault se zove, koji je oženjen bio... Ovo je bio Marcel. Mar, o starije, otac je bio Marcel, a ovo je Olivije. Olivije, da je ubijen, da. a oženjen je bio sa Srpkem Gordanom. Da. A Gordana je još dve drugarice ovaj, udala, tako da je komplet vrh da soa bio oženjen sa Srpkinjama. Oni su ubili zato što nije hteo da da tehnologiju za Rafala i uopšte novu kao za pravnje aviona Nemcima, koji treba da prave po nalogu Amerikanaca avione. Prema tome, Klaus Schwab, koji je novi Hitler, je gori nego Hitler. Hitler je oprostio život čoveku da, koji ne, je... Ne, Klaus Schwab je, bio... je definitivno čovek sa poričnom narcističkom prošlošću. Potomak Marksa, Karl Marksa. To nisam znao, ali to je, znači, evrijsko poreklo, ali znam da mu je visoki zvanišnik uh, nacističkih vlasti bio otac, ja mislim čak i general, da je bio ekspert u IG Farbenu, njegov otac, Klaus Tog čoveka koji kaže da nećemo imati ništa, a, a, bit, ćemo a bit ćemo srećni, i tako dalje, čovek koji je monstrum. Pa zi, oni su u Izraelu počeli, da, prema što je počeo rat jedan deset dana pre toga objavljeno, da su počeli da oduzimaju privatno vlasništvo stanova u Izraelu i da kažu, gospodine, vas dvoje u trosovnom stanu, mi ćemo uvesti ovde porodicu. Da, počeo je taj eksperiment, počeo to. da, I počeo i rakve... je taj eksperiment, da. definitivno. Što Slušajte da kažem, ovaj, mi više ne pravimo avione, ali imamo majon. Da. najbolju spravu za sprečavanje razno raznih infekcija, ovde pritisnete, ono se uključi i 30 cm oko vas ovi joni negativni u virusi i bakterije, oni padaju konotko i to je vrlo zgodno kad se vozite gradskim prevozom ili ste medicinska sestra ili lekar. Neću ti da raspakujem ovo, želim ti da, da te spriju, da ma i on koji ti poklanjam, to je Cepter na proizvodnja. 30% je popuste kad uđete u prodavnicu Cepter i kažete poslu me da luči to da zapamtite, ali ne samo za Majon, nego i za naočare, i za terapijer, oni što čisti vazduh 100 kvadrata. Onu mašinu Edelwasser koja je izuzetno korisna za penzionere, ako da ne moraju da nose flaše, problem vode na četvrti sprate. <laughs> Edelwasser koristi Čespensku vodu, prečišava ja. po sistemu nase i dobiješ vodu koja je savršena pH vrednost 7 kao i prvom vodom. Ovo je proizvod Cetera. Cetera kompanije, najbolje, kom, najbolje srpske kompanije za koju 110.000 ljudi radi u svetu. Malo li je vred za našeg Milančeta? Ne, ja sam interesantna, kad smo malog Milančeta pomenuli, evo, mogu bi da kažem da se setim jednog čoveka, njegovog rođenog ujaka Boža Reljana, koji mi bi bio profesor psihologije u Vazuhlomenu, kada je mi u Zadru. Sjajan lik i divan prijatelj. Hvala. Vreme je dolazi da treba da razmišljate da li treba da budete dobri. Svetite se onog videoklipa kada jevreji dolaze u, iz, u Palestinu i parola je zalepljena Nemci su nam ubiljili rođake, nemojte vi da nam ubijete nadu. Prošlo je dosta godina od tada, a videli ste onaj klip kada jedna iz LK Mi mrzimo jevreje, ne trebaju nam jevreje, ne, mi mrzimo muslimane, oterajte muslimane. Dođuši su oterali pitome, divlji došli i oterali pitome. Pa se da se ne dogodi to ponovo nama. Vi ćemo Palestinci.